Gost ekonomsko-ugostiteljske škole Slobodan Minić danas je bio bivši učenik te škole, majstor karvinga, dekorativnog rezbarenja voća i povrća Dejan Ilić. On je učenicima poslastičarskog i kulinarskog smera demonstrirao svoje umeće u okviru interaktivnog časa. Drago mi je da sam posle toliko godina došao u školu, dakle sam i potekao, odnosno ovde sam završio ugostiteljsku školu kao gastronom, kuvar. Igrom slučaja sam se opredelio za ovu disciplinu u kulinarstvu koja se zove carving ili rezbarenje voća i povrća, koja potiče sa Tajlanda i tih azijskog dela naše zemaljske kugle, naravno Kina i Japan, ali Tajland je, da kažem, kolevka. Jedna vrlo lepa disciplina i kreativna, ono što je jako bitno, znači da možemo da se izrazimo u svakako mogućem pogledu, a koristići samo voće i povrće. Kako je krenulo vaše interesovanje za carving? Koliko vam je dugo trebalo vremena da savladate to umeće? Pa vrlo jednostavno. Ja kao kuvar zavolio sam hladan bife. Znači, to je isto, može da se izrazi dosta toga, kreativno je, lepo je, šareno je i stvarno čovjek može da mnogo toga pokaže. E sad, pošto nisam hteo da pravim torte i kolače, jer to je totalno druga sfera kulinarstva, opredelio sam se za voćne dekoracije i verujte da nisam pogrešio. Prvi put kad sam uradio tako voćnu dekoraciju, shvatio sam da gosti, klijenti vole kad je nešto lepo uređeno, složeno i da može da svoj tanjir da napravi svoju voćnu salatu kako njemu odgovara od onoga što ima u ponudi. Ali nije tu bio kraj. Jednostavno video sam par nekih, u tim godinama kada sam počeo da radim, video sam par nekih fotografija, novina, klipova, šta već, kako ljudi to rezbare i seku voće i povrće, da to bude dekorativno, lepo i sve interesantno. I onda sam jednostavno odlučio da to uradim, a kao i svaki posao, potrebno je par godina da se savlada. Naravno, pre 20 godina toga nije bilo toliko na internetu, nego jednostavno moralo sam da na kurs da idem, da uradim, a prve nože sam i sam napravio jednostavno onako kako sam ja zamišljao, tako da sve to pokazuje da je bila neka želja i volja da se nešto napreduje, odnosno da se napravi nešto drugačije. I verujte da uopšte nisam pogrešio, jer kasnije na raznim takmičenjima, čak na svetskom kupu, bilo je nekih medalja i jednostavno to je nešto što me ispunilo, jer ja sam u duši sportista, inače sam igrao odbojku i kad jednom se takmičiš, uvek se takmičiš i jednostavno bilo je svakako zadovoljstvo da se napravi nešto što jednostavno toga nije bilo u Srbiji. Kad vidimo hranu na stolu, ako je lepo složena, ako je lepo dekorisana, svakako da imamo volju i želju da je probamo, je li tako? To je i cilj ove radionice, da, na primjer, ovo je grupa poslastičara, da tim vizualnim efektom privučemo klijente, znači da oni probaju neke proizvode koje mi pravimo. Tako da, u svakom slučaju, deca treba da imaju svoju neku viziju i tu kreativnost da iskažu bez straha da će nešto pogrešiti. Jer jednostavno svaki posao se greši u svakom poslu. Međutim, da bi to bilo jednostavno rutina neka, mora dosta toga da se radi i da se neguje ta stvar, ne vezano samo za carving, vezano je za bilo koju disciplinu, da li poslastičarstvo, da se prave figurice, da se prave ukrasne torte, da se jednostavno izraze na svoj način, jer svi smo mi različiti i svako drugačije vidi jednu te istu stvar. Tako da, u svakom slučaju, mislim da je potrebno i da zahteva jedno ovako malo dublju, odnosno širu sliku, da se uradi par nekih časova pokaznih i radionica, da bi oni jednostavno oslobodili se i počeli da rade jednostavno ono kako oni žele. Osim na takmičenjima, koliko je carving zastupljen, da kažemo, u srpskom kulinarstvu, ugostiteljstvu? U svetu je to jako zastupljeno, ali šta je poenta? Poenta je znači da ovo iziskuje vreme. Znači, jedan majstor u carvingu, ako radi u nekom stvarno kvalitetnom hotelu, rezortu, šta već, da li je to na planini ili na moru, njemu mora da radi samo to.
jer jednostavno za jednu lubenicu ili za jednu dinju potrebno je oko sat, sat i po vremena, možda čak i 2, ako se rade neke detalje, figure, da se ona završi. Sad možda mislite da koliko vremena potrebno da se uradi jedna kompletna dekoracija za neki bife ili šta već, a nije samo sad da može da se radi samo na voću i na povrću. Na primjer, ovaj carving ja sam radio dosta puta na siru. Znači, kotuš sira i onda se uradi ta dekoracija, stvarno deluje perfektno i mogu da kažem na takmičenjima postoje određeni vrste sirevi koje ljudi koriste, znači, za te stvari i stvarno deluje božanstveno. Naravno, takve stvari se rade uglavnom, znači, na takmičenju nekim prezentacijama gde želite da pokažete neke stvari. Ovo su samo osnove svega ovoga i mogu da kažem da su takmičenja carvinga najlepša na kulinarskim tim manifestacijama, jer postoji taj neki uživo program gde jednostavno od svega ovoga što ste videli i snimili, od jedne obične jabuke ili dinje ili lubenice, napravi se stvarno jedna kompozicija da jednostavno ljudi se pitaju da li je to, da li je to toga i mnogo ljudi pita da li je stvarno, na primjer, od kupusa može nešto se napraviti, da li može od paprike, da li može od tikvice, može svakako, samo potrebno, znači, vreme malo i mašta. Znači, mašta nas je bukvalno ono što nas hrani, eto tako. A da li je upravo vaš savjet učenicima ekonomske škole da savladaju bar te osnove? Naravno, da vam kažem, vi u svakodnevnom životu, znači, ako i kod kuće napravimo hranu ili neki tanjir koji je lepo dekorisan, u nama budi, znači, stvarno jednu volju i želju da probamo to. Znači, vi ako svoj deci, na primjer, isečete jabuku na neke kotkice, kružiće, ovako, onako i šta već, ona će to da probaju. Iz mog iskustva, deca su najbolji indikator svega toga. To vam govori da ima smisla ako se malo potrudimo. Svaki lepo uređen tanjir svega ovoga što naprave, znači, da li stavljamo uz kolač, da li uz tortu, da li uz neki mus ili uz glavno jelo, stvarno daje drugačiju dimenziju. Povrh toga što, malo pre smo i to objašnjavao, da određene stvari mogu da služe kao činije, kao tanjiri, kao posude gde ćemo služiti tu hranu. Tako da ima smisla i naravno ko stvarno želi da prezentuje nešto na jednom vrhunskom nivou, da kažem višem nivou, treba se potruditi i ima mogućnosti da tako nešto uradi. Tako da ja sam uvek za i ja podržavam ovakve stvari, jer je potrebna ta mlada kreativnost, znači deca imaju totalno drugačije viđenje od nas odraslih i meni je to jako drago kad vidim na koji način oni to rade. Tako da, naravno, treba ih uputiti i dati smernice, ali ih pustiti da se izraze, što je jako bitno.